Veliki pozdrav! Pozdravko svim ljudima ovog sveta koji su došli da me gledaju, da me podrže, da mi daju sve. Aleluja. Oh my god! Veliki pozdrav svima ljudima i dobrodošli u još jednu epizdenu. Stavit ću Upravo mi je pao ovaj mikrofon. Zvučnik sa stavka za zvučnik. Ovo je sa stavka za monitor. Veliki pozdrav ima dovrši još jedan epizodu danas. Opet pričamo. I nekako mi izgleda da vam se ovi klipovi najviše sviđaju gde pričamo ja i vi, gde se otvaramo jedni drugima i to gde se ja otvaram vama, tako da kažem više. I da podržavate ovakve klipove i hvala vam na tome, puno mi to znači i jako mi je drago što vidim da imam publiku koja je i za nešto drugo, ne samo za gaming. Danas bih hteo da pričam o nečemu, o jednoj jako važnoj meni stvari, a to je moj kanal, eto, to je meni najvažnija stvar sada u životu. Iskreno mislim da imamo jedan problem sa kanalom, a to je da sad toliko serijala koliko sam ih počeo, nismo završili te serijale do kraja. Iskreno meni to malo boli, jer kad vidim svoj channel, imam sve, ali nemam taj kraj, razumeš? Nemam na svakom videu nemam thumbnail. Kad setim Life is Strange, brate, imao sam svaki klip, znači part 1, epizod 2, na primer. Sve sam imao sređeno i sve je to bilo toliko ekstra da me sad malo boli što nemam to sada. Pa sam odlučio da napravim kao jedan serijal koji ću sad da završim, a taj serijal će biti malo dugačak, jel? Zato što, eto, tako smo mogućnosti. 6 million ways to die, choose one. Sad počinjem sa snimanjem PUBG koji će izaći sutra, pošto danas idem, danas sam već snimio room tour koji će izaći posle ovog klipa. Sutra ide PUBG i konto sam, eto, da počnemo Witchera ili nešto tako. Naprimjer, imamo na repertoaru dosta igrica koje nisu završili, a među njima su Far Cry, Witcher, što je se završio od sam u jedan? Ne znam, uglavnom ima još igrice koje eto, Forest, na primjer, koje nisam završio, ali sad primary na kanalu će mi biti PUBG i GTA 5, naravno igrat ćemo GTA 5 od nule, nastavljam snimanja tih klipova, pošto i M ste ga podržali, M se meni jako sviđa to što nemam para, pa eto moram. Mada ću da kupim stan, pošto nemoguće je da se ovako proživi, eto samo da uvek pičim po ulicama i iskreno mislim da to nije u redu. I to je bilo to, za ovaj kratak klip ja više nema što da kažem, samo to da planiram da završim sve igrice koje nismo završili, znači svi ti serijali dolaze. Uglavnom, jedan dan neće izlaziti GTA 5, nego će izlaziti neki drugi klip. Šta više planiram i možda i po 3 klipa na svaki drugi dan da stavljam, zato što je tako sam u mogućnosti. Kopiram muđu. I to ću morati da mi ispričam. Šta nas sve čeka, Đurđo moja?